večera se još jedna lepa priča, ne baš pozitivna, ali Bože moj, mora i to biti. U to vreme kad sam bio u Gavriću, za vikend sam dolazio kući i tada je bilo predivnih u pojedinim mestima plesova, tako Bezdan, Monoštor, pa odlučio sam se najviše za Monoštor, jer imao sam tamo i prijatelja, a i ples je bio izvrstan. U današnje vreme ne možete naći nigde plesa, koliko vidim, to sve omladina što džuska, to je ništa prema onome kako je bilo. I došao sam, ima jedna kafana čuvena u Monoštoru, zove se Kod Adoša. Došao sam tamo sa dvojicom mlađih, maltene deca, 17 godina, oče sa menom, jajde, pošli su sa menom. I kad smo došli tamo, to je bilo prepuno. Tu ima jedna prostorija gde je šank. Tu je bilo krcato, a onda tu imaju vrata gde se ulazi u salu gde se održava ples. I tu uz vrata stajala jedna lepa devojka i jedan mladić, ali nisu komunicirali. I ja počeo da se udvaram toj curi i taj mladić meni jednog momenta kaže, momak, ostavije, to mi je sestra. Kažem ja kulturno, izvini, molim te, nisam joj ništa rekao, ako sam se udvarao i rekao je da je lepa i nema tu ništa loše, izvini, rekao. A to je bila gužva, ne može se maknuti, ne može proći. Jednom meni neko od pozadi po ramenu kaže, pajto, ja se okrenim, a on dum, razbije me skroz krv, lije, ja se stresem, iziđem napolje i malo se obrišem, a ova dvojica su ostali u drugoj kafani u Omladinskom. I rekao, idem sad po njih pa ću ja ovog da nađem pa da ga sredimo. I ja odem po njih i uđem u tu gužvu i uletim onako gdje je, počne mi psovat. Tek meni neko iza leđa kaže, ej, pa je to. Ja se okrenem, kaže, jel mene tražiš? Pa dum još jedno. Razbio me. I u tome priskoči, pošto je taj radnik mali bio kod mene radio, kad smo bili u Gavriću, priskoči on i uvuče me u salu, tako krvavog, i kaže, sjedi ovde, odavde ne mrdaj. Kaže, to je jedno društvo, 35-godišnjaka koji su jako jaki. Kaže, posle njih je moje društvo. Kaže, ako te neko počne još jednom dirat, onda ćemo intervenisati, a sad sjedi tu i ne mrdaj. I tu sam bio do kraja plesa i onda smo krenuli kući kod njega da tamo prespavam. Nisu nas dirali, nisu prilazili stolu, ali sam sav bio razbit i a ova dvojica mladića se razbežala kako su otišli kući, ne znam ni ja, i stigli su za Bezdan bez mene, a ja sam sutradan otišao kući. Pa eto, jedna mala, kratka priča, ali mislim da je interesantna. Pozdravljam vas.